месяце майка, Марс, то су нађе браћа, сестре и тако даље, другари неки. И том слушам. Значи, то је било занимљиво. О томе више сутра, наравно. Шта је с елементима? Ово су пет елемената. Као што видите, има ту доста слојева. Ја то пишу књигами све. Dobrim delom da ne ovako, na ovaj način, zato što prosto ovaj, su šeme neke, ali ima, imate u knjigama sve to više. Suštinski. Suštinski i mnogo više, naravno. Ovaj raspored elemenata u prostoru, odnosno kvalitet elemenata, ja volim da naglasim da je to kvalitet elemenata, zapravo voda nije samo voda koju ja ovde sad pijem, nego voda ima svoje neke osobine, karakteristike. Koje su osobine vode? Zna neko? Prenosi. Pa prenosi. Može da upije vodu i da se prenese vodu. Tako je, to je istina. Koje je glavno svojstvo vode kao element? Glavno? Jeste čuli za kohezijonu silu? Joj, Bože, gde beše osnovna škola? To je prvo to što ste rekla, znači nešto što upije, što povezuje. Znači voda nas povezuje, telo 80% vode. Bez te vode i bez konzumiranja vode ne bi moglo funkcionirati. Znači, da kažemo, pošto voda struji i cirkuliše i određeni unos vode čini zdravo telo, znači energija teče i menja se. Šta je sa vatrom? Vatra predstavlja neke električne uređaje ili bukvalno otvoreni plan kao što je kamin ili recimo u vastu, to je pričamo o prostoriji, to je kuhinja. Znači u kuhinji dominantna vatra. Nije samo vatra, ali je dominantna. Šta je sa zemljom? Zemlja je nešto što je inertno. Inertno, prizemno, tromo i tako dalje, usporeno, materijalno, konkretno i tako dalje. Recimo, sektor zemlje je dobro za spavljanje. Ako biste spavljali sektor vatre, bojim se da vam ne bi bilo dobro. tako da je idealno mesto ili u sektoru vazduha, jel? Energije su tu malo uskomešane, dinamične, nije baš lagane. Treba nam teške energije kada imamo da spavamo. Treba nam mrak, izolacija, da nema buke, da nema promene neke svetla i tako dalje. Znači, element zemlje ili taj sektor juga, jugozapada je idealan za spavanje, recimo. Šta je sa vazduhom? Naravno, vazduhu treba prostor da bi cirkulisao tako. Znači, ako sektor vazduha zatrpamo ormarima, recimo, nismo ga zatvorili. Zato su vazduh i zemlje neprijatni. Znači, vazduh i zemlja su neprijatelji. Vazduh rastura zemlju, a zemlja zatvara prostor za cirkulaciju vazduha. Kao što su vatra i voda neprijatelji. Ali kad uđete u kuhinju, i jedno i drugo je u funkciji. Znači, može, ali mora da znate kako i mora da ima namjer. Zato je paradigma vastua da pre nego što napunimo prostor, ga definišemo. Namjenski. Šta, zašto ovaj prostor? Ovaj prostor ovdje možemo koristiti na razne načine. Tako. Svašta ovde nešto možemo da radimo, ali on je predviđen prvenstveno za ovu vrstu, da kažemo, delatnosti ili neku sličnu. Hoću da kažem da jednostavno ta paradigma da jednostavno prvo ide ideja, pa onda elementi onda stvari, je vrlo bitno. I to je, a kad je suprotno? A kad je suprotno, onda prosto ljudi idu u natrašanje, idu od uzroka, od posljedice ka uzroku. Ne, nego polazimo od toga, znači neko vas pozove kod njegov stan, prosto ono, osjećaj ima problema, kako vi to možete da rešite, ako čovjek živi 30 kvadrata gde on nema neki kopće. Sve rešimo, to ćemo da, detaljno ćemo sutra to da radimo, a na vašim primjerima ko bude prisustvovao, znači na konkretnim vašim primjerima, mi ćete prilike da iskusite to, da čujete kako taj vaš prostor izgleda, šta je problem i kako se dijagnostikuje i kako se rade lekovi, kako se rade remedije, znači može na fizičkom planu, ali ne može puno, zato što je već prostor gotov. Zato vastu kaže najbolje graditi kuću po vastu, od starta. Ali naravno, živimo kako živimo. Znači može, ima kako može i uglavnom postoje rešenje. Znači ako ne može na ovom nivou, može na ovom nivou, ako ne može na ovom nivou, može na više nivou. U suštini, vastu govori o tome da je taj što suptilniji nivo, to je realniji. Mi imamo obrnutu ideju, da ono što vidim, čujem, pipam, probam, to je realno. Ali to je sad jedna, da kažemo, druga tema, malo digresija. U svakom slučaju, kao što je Platon pričao o svetu ideja, znači mi jednostavno stvari kreću od nekog idejnog tvorca, idejnog ideje neke, pa onda ide ka materializaciji, konkretizaciji. Recimo, bolest, kako nastaje bolest? Neko ko oboli od raka, recimo,
ili neke opake bolesti, ili bilo koje bolesti. Bolest nije nastala u tom trenutku. Možda par godina, 7 godina, unazad je krenulo nešto da se menja. Pošto naravno nije uočeno da vreme nije praćeno, onda je manifestovano nakon 7-8 godina. To je to, znači vremeno. Znači, uzrok je uvek suptilan. Ok. I u centru je etar. Etar ili prostor. Znači, ako je etar kvalitetan, što znači etar? Prostor. Ako je centar prazan, prohodan, slobodan, on drži u balansu na okupu i uravnoteži ove ostale elemente. I obrnuto, ako su ovi ostali elementi u balansu, etar je u centru balansiran. Zašto je etar bitan? Pa etar je prostor. Šta je povezano sa etarom? Zvuk. Znači, zvuk je praktično u svemu, što god čuknete ili ja sad pričam, znači vibracija. To je ono što se širi etrom, zvuk ili čulo zvuk, ajde tako da kažem. Znači, kako zvuči taj prostor, možemo i žargonski i tako da kažem. U svakom slučaju, što je bolji kvalitet etra ili prostora, mi smo zdraviji, produktivniji i tako dalje, veseliji u tom prostoru. Ovaj jedan ugao gledanja s aspekta Ayurvede, pričali smo prošli put o Ayurvedi, pošto ovih pet elemenata se dele na tri doše u Ayurvedi, to su kapa, pita i vata. Znači, kapa je konstitucija vezana za kombinaciju vode i zemlje, pita je pre svega vatra sa nešto malo vode, i vata je kombinacija vazduha i etra. Znači, prošli put kad smo radili, prošle nedelje, Ayurvedski kurs, ja sam ga držao, onda postoje neki upitnici koji se popunjavaju i čovjek može da vidi svoju konstituciju. I sad recimo ako je neko kapa konstitucije, pogledajte, kapa je tamo zemlja, voda, znači malo presudili to je sektor zemlje, neko koji je već kavas, inertan, on bi trebalo da izbjegava taj recimo sektor. Zašto? Što bi tu bio još tromi inertni, nego treba da se drži recimo više ovog sektora pita ili vata, znači vata ili vazduha, a ovo što piše sama, to znači balans, ravnoteža, znači sve je podjednako raspoređeno, znači jedan dobar ravnotež. Naravno, opet prema stranama sveta, one su fiksne, jer to nam je koordinatni sistem. Sunce uvek izlazi na istok, malo varira horizontom, zavisi od godišnjeg doba, ali uvek je sa istoka, nećete vidjeti da sunce sa juga izlazi, recimo ili sa severa. Tako da to reper neki. Postoje neki 7 faza sunca, recimo, pre nego što svane, pa kada sunce se rađa, pa onda se ubrzava, pa dostiže zenit, to je jug, pa onda polako opada, pa ide na zapad, zalazi, i tamo negdje sever, sever-zapad, sever, ta strana sveta je noć, i ta strana je hladna. Dok je istok, jugo-istok, jug, su, da kažemo, vruće strane. I, naravno, u centru je takozvani sveti centar, ili često se koriste reč mandala, ili sveti prostor. Znači, ideja vastu je da napravimo sveti prostor u kojem će sve biti na svom mjestu, i to je praktično duhovnost. Duhovnost je nešto vrlo intimno, duboko. I duhovnost znači da stvari morate staviti da znate nešto o tome s čime baratate. Ako znate, neki bi rekli vam da ste mag. Jer onaj ko može da balansira elementima, to je definicija za maga. Onda ste mag, onda ste zapravo vi u funkciji univerzuma. Ok, kada šetete prirodno negde, recimo ovako neki prizor, kako vi osjećaju? Naravno, pod uslovom da ste pravi, zdravi, da vas ništa ne moči i ne boli. Sjajno. Ne znam, fizičari bi rekli da su to neki negativni joni, itd. Nije bitno. U svakom slučaju, priroda ima svoju vibraciju. Nažalost, današnja situacija na planeti se menja, lice, naravno zemlja se menja, na gore, ali valjda će biti sve u redu. Mogu za pitanje sad baš kad si to pomenuo? Kada govorimo o tome da će se zamijeniti polovi zemaljske kugle, šta će se desiti sa vastom onda? Hoće li onda sve biti obrnuto? U suštini